Pozdrav, dobri moji ljudi. Danas mi je došao u goste, konačno neko ko želi da snimi ovaj stari tradicionalni intervju, Nenad M. Arsić, pisac, i govorit će pre svega meni možda najzanimljivijoj temi koju trenutno istražujem. To je tema stare vere, slovenske vere, ali ima tu mnogo, mnogo, mnogo stvari koje su jako zanimljive. Pre svega, dobro mi došlo, Nenade, kako si, i ako možeš malo da se predstaviš ljudima. Priča će biti jako interesantna. Pa pre svega, hvala tebi, Gorane, što si me pozvao da budem tvoj gost. Velika mi je čast, zaista, što ću biti gost na festivalu. Što se mene tiče, znači, ja sam sada pisac. Ranije sam se bavio privatnim poslom i onda sam negde 2012. godine odlučio da počnem da radim nešto drugo. Onaj famozni datum 21.12.2012. godine je zaista za mene bio čudesan. Jer bukvalno preko noći moj mentalni sklop se promenio. Ja sam od neke sfere interesovanja koje su bile isključivo vezane za posao, za biznis. Ja sam se onda okrenuo našoj staroj veri, slovenskoj mitologiji, drevnoj prošlosti, metafizici, filozofiji i da ne nabrijam dalje, i jednostavno našao sam sebe u tome. I onda sam dobio ideju da krenem da pišem. Prvo sam se bavio pisanjem scenarija, tako da imam dva scenarija za dva filma. Prvi film je 5508. pre nove ere, drugi scenarijo je Perun. I posle toga odlučio sam da napišem knjige. Prvi moj roman koji sam napisao 2018. godine je roman 5508. pre nove ere. To je roman koji sam napisao iz dva razloga. Prvi razlog je bila zaista fascinacija moja Georgijem ili Đorđem Pobedonoscem, koji je kasnije preveden u hrišćanstvo kao Sveti Đorđe. I ta famozna godina 5508. Odnosno taj, kako mi ga nazivamo, stari srpski kalendar, a Rusi ga opet nazivaju stari ruski kalendar, ne shvatajući jedni drugi da smo mi u suštini bili jedan te isti narod praktično do nekog 9. veka nove ere i da smo se jako, jako dobro razumeli. Tako da se naša istorija izuzetno poklapa. E sad, što se tiče Svetog Georgija, ja sam u Moskvi naišao na jednu veoma, veoma interesantnu sliku Svetog Georgija kod jednog od mojih prijatelja, i to me zainteresovalo, jer obično Sveti Georgije na ikonama ima oreol sveca. Na toj slici on nije predstavljen kao svetac, već kao Georgije pobedonosac. I onda sam ja pitao tog svog prijatelja šta to znači, znajući da mi ovde kod nas u Srbiji slavimo Svetog Đorđa praktično dva puta godišnje, je li tako? Da. Jeli, Svetog Đorđa, Đurđevdan i Đurđic, a znam da ga Rusi ne slave, ali ga jako poštuju. I onda mi on ispričao jednu fascinantnu priču šta u stvari predstavlja ta slika, pošto je on bio na belom konju, koji je izdignut onako na zadnjim kopitama, i on kopljem probada zmaja. Ja sam pomenuo aždaju i mi je rekao, ne, to nije aždaja, to je zmaj. Ja pitam, preko dobro, kakve razlike ima? I onda je krenula ta priča gde sam ja dobio ogromnu dokumentaciju svemu tome. I šta je u stvari? Georgije Pobedonosac je otprilike ono što je za nas u Kosovskom boju bio Miloš Obilić. Nažalost, naš Miloš Obilić nije preživao Kosovski boj, a Đorđe Pobedonosac je
dobio, da kažem, taj nadimak pobedonosac, zato što je u jednoj drevnoj bici u Aziji zarobio tada arimskog, tako smo tada nazivali, drevne Kineze, Arimima, arimskog cara, i priveo ga svom caru Asuru, gde je potpisana takozvana večna povelja, u stvari povelja o večnom miru između dva naroda, između naroda Asa, kasnije ću malo da objasnim i vezano za to ko je narod Asa, i naroda Rima. Jer oni su se u tom prostoru geografskom, borili su se za životni prostor, jer su uslovi za život tada bili jako teški. I potpisivanjem, posle pobede u toj bici, potpisana je ta povelja o večnom miru, i ona je potpisana upravo 5508. godine pre nove ere. I onda su zbog toga naši preci od te 5508. godine počeli praktično da broje vreme. Aha, dobro. Što znači da su oni brojali vreme i do tada, ali zbog nekog drugog razloga. Znači, prosto, znate, kad, ili znaš, Gorane, svaki drevni narod koji ima svoj kalendar, on godine broji od nekog bitnog događaja za njega. I mene je upravo zbog toga interesovalo šta se to dogodilo te 5508. godine, da smo mi od tada, od te godine, počeli da brojimo vreme. I ovaj, u pitanju je ta drevna bitka. I posle potpisivanja, da, ta večna povelja o miru je potpisana u Asgradu ili Asgorodu. To je drugi Asgrad, ja ga nazivam Asgradom, Rusi ga nazivaju Asgorodom. To je drugi Asgrad koji je sagrađen na ovaj planeti Zemlji, ili onako kako su naši drevni preci nazivali planetu Zemlju, Midgard, Zemlja. On je sagrađen u današnjem Sibiru, na mestu na kome se danas nalazi grad Omsk, znači na ušću reka Irtiš i Om. On je tu bio sagrađen i tu je potpisana ta povelja o miru. I nakon potpisivanja te povelje o miru, došlo je do razgraničenja dva naroda. Naroda Arima i naroda Asa. I tako je krenuo da se gradi kineski zid, koji je razdvajao te dve kulture, ta dva naroda. I to je to što bi bilo interesantno vezano za za taj kalendar. Ono što je takođe interesantno, to je da je kalendar bio kod nas u upotrebi do 19. veka. Doduše, mi smo koristili julijanski kalendar, ja tačno ne znam kad se prešlo na julijanski kalendar, ali naša crkva je datirala sva njihova dokumenta, i to može da se vidi u njihovim arhivama, do 19. veka su datirana tako. Ono što je interesantno i ono kako Kinezi danas datiraju dokumenta, znači uvek ide prvo godina, pa ide mesec, pa onda ide dan, odnosno datum. Na kraju krajeva, svedoci smo toga da je na Smederevskoj tvrđavi stoji da je sagrađena 6000, sad ja tačno ne znam ko je, 6000 i neke godine. Na spomen ploči koji je Stefan Lazarević u pomen junacima sa Kosova i svom ocu napravio, na toj ploči, koja sada više naravno nije tamo gde je bila, takođe je stajalo da se kosovski boj slučio ili dogodio leta, oni nisu govorili godine, već leta 6000 opet nekog, a ne 1389. godine. Vrlo kratko bih hteo da kažem još par stvari, izvini Gorane, vezano za, da zaokružimo u priču o mom radu. Znači, prva knjiga je bila 5508. pre nove ere. Vrlo kratko, druga knjiga je Perun. Ja sam dobio veliku inspiraciju da napišem knjigu Perun, čitajući Perunove vede. I pored Perunovih veda čitao sam još neke druge stare tekstove
do kojih sam došao iz Rusije. Nešto toga sam sam prevodio, nešto su mi prevodili prijatelji odande. I ukratko samo da kažem, znači tu je priča o Perunu i Perunovim vedama svodi se na to da je u tadašnjem vremenu, znači pre 40.000 godina, govori našim rodovima šta se to dogodilo do te godine kada je on sišao na Midgard zemlju i to je praktično jedan prvi deo, kako sam ga ja opisao u mojoj knjizi, i drugi deo je ovaj, u stvari ono šta će se događati u budućnosti našim rodovima i on je tu sezao čak i do događaja koje možemo da prepoznamo u Starom Zavetu. Eto, to bi bilo vrlo kratko što se tiče Peruna. Peta rasa je nastavak ovaj, romana Perun i vrlo kratko ću reći samo to da sam pored drugih izvora koje sam koristio ovaj, u pisanju pete rase, da mi je osnova za pisanje pete rase bio Stari Zavet. Tako da, eto, to je vrlo kratko i sad možemo da se vratimo na ovaj, stare na mape. Na stare to mape. Jako interesuje ljude, da. Svašta se tu može videti, što je čudno. Pa evo ovako, ovaj, Gorane, starih mapa je bilo i dobar deo tih starih mapa, nažalost, koje su se nalazile u Aleksandrijskoj biblioteci, su spaljene. One su spaljene od strane ranohrišćana u Aleksandriji. Prosto, to je bio jedan potpuno, po meni, besmislen sukob između tih staroveraca i novoveraca, odnosno hrišćana. I zbog te prosto nekakve mržnje i nesporazumevanja, prosto nisu mogli da nađu načina kako da na jednom prostoru funkcionišu i da se poštuju dve različite vere. Došlo je do toga da su ovaj hrišćani polako preuzeli vlast i došlo je do spaljivanja Aleksandrijske biblioteke. Sa spaljivanjem Aleksandrijske biblioteke, ajde da kažemo u dim, otišla su znanja koja su sakupljena hiljadama godina pre toga i ovaj deponovana u Aleksandrijskoj biblioteci. E sad, što se tiče starih mapa, ono što mi možemo da nađemo i što imamo i ono što je za mene jako interesantno, to su dva kartografa. Prvi je ovaj Piri Reis. Piri Reis je bio Turčin, on je bio admiral turske vojske, bio je i pustolo, bio je čak jedno kratko vreme i gusar. I pored toga, znači, on je bio istraživač i on je priredio jednu veoma, veoma, veoma interesantnu, u stvari dve veoma interesantne mape. Prvu mapu koju je radio, to je mapa takozvanog Starog sveta i tu mapu je radio 1523. godine i na toj mapi se upravo vidi onaj prakontinent o kome ćemo takođe da govorimo. Jasno se vidi, ja se nadam da ćeš ti moći u... Pustit ću ja slike, ne jest, da u montaži da se prosto jasno vidi to. Pored te mape Piri Reisa, koja predstavlja mapu Starog sveta, on je uradio još jednu veoma interesantnu mapu koja u kojoj se praktično vide samo delovi, vide se delovi istočne Afrike, zapadne Južne Amerike i severni deo Južnog pola. E sad, šta je tu interesantno? Prvo, interesantno je to da na tim mapama, naročito kada pričamo o Južnom polu, vidi se da postoji flora i fauna. Vide se nacrtane nekakve životinje, što znači da je to mapa kada na Južnom polu nije bilo leda. I ono što je još interesantnije, znači, on je tu mapu uradio 1523. godine, to je bilo 300 godina pre nego da neko pronađe Južni pol.
I to je jako interesantno. Kako nije, naravno. Tako da, u suštini, znači, nema drugi nego da zaključimo ovaj, da su oni ipak imali nekakve stare izvore, nekakve stare mape po kojima su mogli da, da urade te, da kažem, uslovno rečene nove, to je početak 16. veka. I to je vrlo interesantno. Drugo, drugi kartograf koji je takođe jako, jako, jako interesantan, to je kartograf Gerard Mercator. On je iz oblasti Flandrije, isto živo je, da kažem, u drugoj polovini 16. veka, iz današnje Holandije. On je prebegao u Nemačku zbog inkvizicije i zbog jeli, posla kojim se bavio. I pored svega drugog šta je radio, znači živo je u današnjoj Nemačkoj, pored svega drugog šta je radio, ovaj, on je između ostalog bio i kartograf. I on je poznat po tome što je uradio kartu Evrope, veoma detaljnu, veoma preciznu, u šest ploča. Ali ono što je za mene lično i za ovaj naš razgovor najinteresantnije, to je što je 1563. godine uradio mapu takozvanog prvu mapu Severnog pola. To je jako zanimljivo. To je naziv te mape. E sad, prva mapa Severnog pola prikazuje nam potpuno nešto sasvim drugo u odnosu na ono što mi danas možemo da vidimo i što shvatamo jeli Severnim polom. O čemu se radi? Na toj mapi koju ćeš ti da prikažeš kasnije, jasno se vidi jedan kontinent kružnog oblika. I taj kontinent koji su Grci nazivali Hiperboreja, imao je druge, onda jedan od naziva njegovih je bio i Severija. Tako sam ga ja nazvao u knjizi, pored njegovog originalnog pravog imena. E sad, originalno pravo i prvo ime tog prakontinenta je bio Darija. Sad ja ovde, ovaj, Gorane, pričam o onome što piše u tim drevnim spisima. Ajde, baš da čujem. Ovako, prakontinent Darija je svoje ime dobio po rodu Darijevaca, koji su prvi pronašli taj kontinent i koji su prvi sleteli na taj kontinent. E sad, priča ide ovako. Jedna od Vajtmara, znači tih letećih, ja ih zovem tvrđava, je bila oštećena u nekoj od bici sa tamnih sila u ovom delu ovaj, sunčevog sistema. Bila je oštećena i oni su morali da slete negde kako bi mogli da poprave ovaj, taj svoj brod. I oni su upravo odlučili da slete na planetu Zemlju, odnosno na Midgard Zemlju. I sletavši, oni su bukvalno, znači, otišli praktično na vrh te sfere i na Severnom polu sleteli upravo na Dariji. Opet da kažem, znači, Darija je, da je opišem, Darija je jedan kružni kontinent koji je praktično sastavljen od četiri oblasti ili četiri teritorije. Veoma interesantno je to što te četiri teritorije su podeljene četvororečijem. Što znači da u samom centru postoji u samom centru kontinenta postoji jedna planina koju neki nazivaju planina Meru. U stvari njeno pravo ime je planina Mir. A Mir na ruskom znači svet. Planina sveta. Oni su je tako nazivali. I znači sa te planine sveta, znači iz njenog podnožija, izviru četiri reke. Znači, u pitanju je slatka voda, izviru četiri reke i stvaraju jednu vrstu jezera oko te planine. I onda, odatle, se praktično stvara četvororečije, jer iz tog jezera svaka reka ide na jednu stranu sveta. I uliva se u ovaj... u mora. I sad,
Šta je tu takođe interesantno? Interesantno je da kada su Darijevci bili bukvalno rečeno iznenađeni i oduševljeni florom, faunom i uslovima za život na našoj planeti, tada u to vreme na planeti Zemlji niko nije živo, to je nekih pre nekih 400.000 godina. Onda su oni rešili, tako kako piše, Vajtmara je popravljena, jedan deo Darijevac je odlučio da ostane na, na tom prakontinentu. Ovi drugi su se vratili i onda je krenula, sad, jako mnogo vremena bi nam trebalo da ja ulazim Jasno, u ne možemo detalje, sve, da. nemoguće, Jer imamo jako, jeste, ali ono jako što je zanimljivo jako bitno, znači, oni pitanje. su prosto dali ideju drugim rodovima da postoji, znači, jedna fantastična zemlja koja bi mogla da se naseli. E sad, zbog čega je bilo bitno i zašto su se na kraju krajeva vodili ti ratovi upravo ovde, na ovim prostorima, odnosno unutar našeg sunčevog sistema? Ratovi su se vodili zato što naša galaksija koju mi zovemo Mlečni put, a čiji je originalni naziv Svasti, jer ona i podseća na svastiku, ako pogledaš sliku Mlečnog puta, vidjet ćeš da prosto ima četiri kraka koja su da kažem, u stalnom, beskonačnom kretanju. I zbog toga su naši prapreci tu našu galaksiju nazivali svastika. E sad, u jednom od krakova svastike se nalazi naš sunčev sistem. I to se nalazi na samoj ivici, na samoj granici između tih, kako su naši preci govorili, svetlih i tamnih svetova. Ideja je bila da se nastani, ali ne samo Midgard zemlja, već još dve planete koje su postojale i bile apsolutno podobne za život, potpuno jednaki uslovi imale kao što imala Midgard zemlja, da se sve tri nasele sa ova četiri roda bele rase i da onda oni praktično predstavljaju neku vrstu brane i otpora tamnim silama koje su veoma često prelazile tu granicu iz tih takozvanih donjih svetova i dolazile u ovaj drugi deo koji smo mi nazivali svetlim svetovima. Te tri planete, znači naša planeta Zemlja ili Midgard Zemlja je treća od Sunca. Pored nje sledeća je Mars koju su naši preci nazivali Oreja. A iza Marsa je bila Deja. E sad, Deja je tamo gde je asteroidni pojas. Deja je uništena. Taj asteroidni pojas u stvari predstavlja krhotine planete Deje i njene lune Lucije, koju su tamne sile bukvalno izbacili iz njene orbite i ona je kao jedna kugla pala svojom težinom na planetu Deju i tako je došlo do uništenja planete Deje. I sad ono što je mala, kratka kao digresija, ali veoma interesantna, upravo po imenu Lune Lucije, Lucifer je dobio ime, jer do tada njega su nazivali Černobog ili Crni bog, ili su ga nazivali Satanom. A pošto je on bio i njegove sile vinovnici tog događaja, i pošto kada je Luna Lucija tom svom težinom pala na planetu Deju, došlo je do takvog električnog pražnjenja da je u tom trenutku tog sudara dva nebeska tela došlo do takvog svetla da je praktično osvetlilo pola našeg sunčevog sistema. I zato zbog tog svetla koje je stvoreno i zbog imena Lucija, nadenuto je Luciferu ime
Lucifer, odnosno donosilac svetlosti Lučonoša. To malo ljudi zna, ali eto, to je tako. Naravno, došlo je u tom ratu došlo i do devastacije Oreja, odnosno današnjeg Marsa, tako da on sada izgleda tako kako izgleda, mada i zvanična nauka tvrdi da je nekada na Marsu bilo vode, čak i sada oni pokušavaju da ovim sondama koje šalju pronađu vodu na Marsu. I sad, kako smo mi ostali netaknuti, to zaista ja ne znam, ali eto, život se nastavio na našoj planeti, na Midgard zemlji, i zato imam onu priču o Marsovcima i o Dejancima. Te bitke su trajale jako dugo, tako da u tom vremenu i u tim bitkama dolazilo je do toga da su ti naši rodovi koji su se podelili, pa su jedni naselili Deju, jedni Mars ili Oreju, jedni Midgard zemlju, onda su oni počeli da se povlače iz tih područja koje su bile zahvaćene tim, to su bili atomski ratovi, da se seli gde su se selili. Oni su se praktično sklanjali na Midgard zemlju, odnosno na našu planetu zemlju. I onda jedna od kurioziteta, da kažem, interesantnih stvari, ljude koji su uspeli da se spasu pre, naravno, uništenja planete Deje, i koji su došli upravo na ove naše prostore gde mi živimo, naši, jeli, preci opet koji su ih tu dočekali, njih su zvali Dejancima. Zvali su ih Dejancima i otuda kod nas ime Dejan i Dejana, lična imena koja su česta, ne samo kod nas Srba, uopšte u našem regionu, veoma česta. Znači, jasno, da, i kad razmisliš, Dejan ne znači ništa posebno kod nas, zapravo da, ima dosta logike. Da, nije, to je zaista tako. Znači, Dejanci su nam doneli, oni su u stvari u znak sećanja na svoju prvobitnu tu, jeli, zemlju i kuću koja je uništena Deju, odlučili da se prvorođenom detetu od tih Dejanaca koji su došli na planetu Zemlju da zajedno sa nama žive, da mu nadenu ime Dejan i prvoj ženskoj, jeli, osobi, su bebici, jeli, da nadenu ime Dejana. I od tada, jer vidi, sad ti razmisli malo, ali nigde ti u slovenskim narodima nemaš Dejana i Dejanu, osim u ovim našim prostorima. Znači, ali to je činjenica. Nema u Rusiji, nema u Poljskoj, nema nigde, samo Srbija, Crna Gora, Hrvatska, Makedonija, tu ima Dejana. Jasno, čudno, da, odlično. da, to je lepa priča. Možemo malo da porazgovorimo i o tome ko je odakle došao i ko je šta naselio na tom prakontinentu. Znači ovako, kada se naseljavala Deja, koja je nažalost uništena, kada se naseljavao Mars, koji je opet devastiran do te mere da prosto nema uslova za život na njemu, naseljavala se i Midgard zemlja. I naravno, prvo što su naselili, to je prakontinent Dariju. Darija je nazvana, čitav kontinent, taj prakontinent je nazvan Darijom iz prostog razloga što su prvo Darijevci našli taj kontinent. I sad, obzirom da je on imao te četiri teritorije ili oblasti koje su činile jednu, tu da kažem, kružnu celinu sa te četiri reke, onda je svaki od rodova naselio po jednu od tih teritorija. Pa su onda Darijevci su naselili levi gornji deo tog kontinenta, to će se videti na slici, i oni su ga nazvali Raj, zato što se njihova planeta odakle su oni došli na Midgard zemlju, zvala Raj zemlja. I samo kratko da kažem, naši prapreci su planete nazivali zemljama. Znači, to je bio naziv za planetu, zemlja. Zato se i kaže Midgard zemlja. Znači, oni su svoje to parče zemlje nazvali Raj, onda su Harijevci
uzeli desni deo tog prakontinenta i oni su njega nazvali Harija, po svom rodu Harijevaca. Zatim, donji levi deo zauzeli su Svetorasi i oni su ga nazvali Svaga ili, ili Svat. E sad, nešto vrlo opet interesantno, sve se krije u rečima, Gorane. Apsolutno se slažem, da. Nama je svat, svat znači svetlost. To je označavalo. I jedna i druga reč, znači i svaga i svat označavaju svetlost. A mi u našem jeziku do dana današnjeg smo sačuvali tu reč i mi naše goste koji nam dolaze na najveće veselje koje možemo da napravimo zovemo svatovima. Da. Svatovi su oni koji ti donose veselje i svetlost u kuću. Znači, to je nam je ostalo. I na kraju, četvrti deo koji su naselili Raseni, nazvali su Tula. A Tula znači vatrena. Eto, to je veoma interesantno. I sad, ako, ako te interesuje da kažemo i odakle su došli, možemo, možemo. Samo jedna mala digresija. Na primjer, ima reci, jedan molim te. Strani kanal, pazi, dobro, koji se u svojoj priči uopšte ne oslanja na Peronove vede, nego to istražuje sa svoje te neke zapadne strane, ali su došli praktično do istog zaključka, da je nekada postojala kosmička kataklizma, drugo svi oni stari simboli ukazuju da su planete bile drugačije raspoređene, da su, da su ti ljudi znali tada za to. Tako da je to po meni ono jedan od čvrstih argumenata, jer ako neko na jedan način otkrije nešto što se slaže sa ovim drugim, da, to je prilično jak argument. Sad se neće kako se zove kanal, ali ima jedan da, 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 zapadnik koji obrađuje tu tematiku. Pa zatim onaj Einsteinov prijatelj, zaboravio sam mu sad ime, dobro, hiljadu informacije u glavi, on je također tvrdio tu teoriju o kosmičkoj katastrofi i na osnovu nje je predvideo da je Venera užarena u to vreme kada mi nismo imali pojma o tome, što se na kraju ispostavilo kao tačno. Einstein je čak i umro s njegovom knjigom na stolu. Dakle, iz više različitih uglova sličan zaključak. Da, da. Sad nastavi, izvini ako ste prekinuli. Ne, ništa. Samo hoću kratko, eto sad da kažem, pošto se verovatno mnogi koji će gledati ovo pitaju, pa dobro, dakle smo mi to došli? Znači, svi naši rodovi, svi naši ti prapreci, žive, ja sam ubeđen da i dan danas žive, moram da pazim na mikrofon, da i dan danas žive na tim planetama. Zer, ako mi živimo ovde, zašto oni ne bi živeli tamo? Mislim, nema nikakve, nikakvog razloga za da to nije tako. E sad, znači, sve te njihove, da kažem, kuće se nalaze u okviru naše galaksije Mlečni put, odnosno svasti. I sad ovako, Darijevci su došli iz sazvežđa Mali medved. Njihovo sunce se, oni ga zovu, zovu ga zvezda Tara. A u stvari, to je zvezda Severnjača. I njihova planeta ili zemlja koja kruži oko Severnjače se zove zemlja Raj. Ili Raj zemlja. Znači, oni su došli od tuda. E sad, što se tiče Harijevaca, oni su došli iz sazvežđa Orion, koje je lepo, pedantno, vrlo precizno preslikano na one tri piramide u Gizi. Da. Apsolutno. Znači, oni su došli iz sazvežđa Oriona i došli su iz zemlje, odnosno planete koju su nazivali Traor. E sad, ova druga dva roda, rod Svetorasi Rasena je došao iz sazveđa Velikog medveda. I to, taj, to sazveđe Velikog medveda se nazivalo i sazveđem Labuda, oni su ga tako nazivali. Sazveđem Labuda i njihova zvezda, odnosno njihovo sunce, govorimo o Svetorasima, njihovo sunce se naziva Arkona, a planeta,
znači sa koje su, koja kruži oko Arkone, se zove Ruta. E sad, mi smo znači takođe u sazvešću velikog medveda, naše sunce, Dažbog sunce, a zemlja sa koje su došli Raseni, ja kažem naše, zato što računam, mi smo Rašani Rasi, njihova zemlja se zvala, a nadam se da se sada zove, Ingard zemlja. Što velika većina ljudi, naravno, jer se ovde o tome ne priča iz niza razloga, jer su inače Sloveni prilično skrajnuti, iako taj kineski zid jasno pokazuje da u toj istoriji nešto neštima. Pa sam ti postavio pitanje, ko od školovanih ljudi propagira tu priču iz Rusije? Da to ne bude da je to neka tralalala priča, dobro, mada smo mi uvek spremni da, iako u principu doći ćemo ne verujemo zapad, uvek smo spremni njima da verujemo. Kao ne, ipak je ovo glupost, ovo je... No, kada budeš prikazao našim gledaocima kako izgleda Darija, onda bi možda bilo dobro da pored Darije negde kratko staviš grb Srbije. Grb Srbije. I sad ću reći zbog čega. I u Vinčanskom pismu simbol četiri polja sa ona četiri ocila postoji. Vinčansko pismo, kao što i znamo, kako zvanična nauka kaže, staro je negde oko 7000 godina, je li tako? Je. Yeah. Znači, taj simbol neka bude najmanje toliko star, mada je mnogo stariji. O čemu hoću da pričam? Da ljudi znaju. Jedino smo mi, Srbi, sačuvali simbol Darije. Jer na našem grbu i današnjem grbu koji imamo i na zastavi, mi imamo znači štit koji je podeljen na četiri polja i koji svako, na svakom polju ima takozvano ocilo ili kresivo, sve jedno. Ali to je zaveštanje i ostavština naših očeva. Sećanje na naše očeve. Na praočeve. Znači, taj kontinent na kome su se naselili i živeli do pre 122.000 godina, kada je došlo do prve planetarne katastrofe i do potapanja tog kontinenta od koga je sada ostao samo severni pol, u snegu i ledu, znači do tada naša četiri roda su živela, znači na te četiri teritorije koje su bile, koje su zajedno činile jedan da kažem sverični kontinent, podeljen sa četvororečijem, četiri reke, četiri roda. To se prenosilo, znači, hiljadama godina i eto, nalazimo nekakvu vezu sa tim u Vinčanskom pismu. Taj simbol. I posle toga, opet neslučajno, kroz opet stotine i stotine i stotine, hiljade i stotine godina, jeli, kažem prvo hiljade pa stotina godina kroz čitav naš srednji vek do dana današnjeg, mi smo sačuvali taj simbol Darije, jer taj naš grb koji je podeljen na četiri polja, to su četiri reke, četiri polja, četiri roda, četiri ocila. To je vrlo interesantno. Mislim, barem meni bilo interesantno, jeste, pa sam naravno. Mislio da trebam to da pomenem. Kao što je, na primer, i svastika, simbol koji je možda najstariji simbol koji su koristili ne samo naši preci, koristili svastike na artefaktima se nalaze diljem čitavog sveta. Nalaze se i u Sibiru, nalaze se i dan danas, znači u Africi, nalaze se i u Južnoj Americi, nalaze se svugde. Svastika u stvari, pojednostavljena je stvar sa svastikom onog trenutka kada su nacisti praktično zloupotrebili taj simbol i uzeli ga kao svoj simbol za njihovu... To je odrađeno s planom. Da, naravno. Nije naravno. To slučajno izabrano. Mada da se postoji... svastika obrne i da bude predstavljena kao, da, nešto jako loše. Ali ono što je jako važno da kažem, znači,
Svastika je u mnogim kulturama bila poštovana, u mnogim religijama bila poštovana. Danas, da neko od nas ode na Tibet, da ode u Indiju, da vidi njihove hramove, na njihovim hramovima imate iscrtane svastike. A znaš što je tek tu zanimljivo? Dakle, ti kada sa naše severne hemisfere gledaš Severnjaču, ti vidiš Hitlerovu svastiku. A pošto su oni dolazili od dozgo i, kao što kažeš, sleteli na Dariju, oni su zapravo tu rotaciju gledali suprotno. Da. I otud... Da. Vrlo logično, zar ne? Apsolutno. Kao znak odakle smo došli. Da, da, da. Gorane, to je tačno. Međutim, interesantna je i ta, kažem, mala pričica o tome koji uopšte Hitleru dao ideju da uzme svastiku kao jedan zaista veoma, veoma moćan simbol. I priča postoji da je njemu, to su izvori iz Rusije, da je njemu Staljin predložio da svastiku uzme kao simbol. Jer ja sam ti poslao neke fotografije na samom početku bolševičke revolucije. Neki od njihovih odreda vojski imali su simbole svastike na svojim uniformama. Onda od 1917. do 1923. godine su štampali novac sa svastikom. To su bile rublje od 250 rubalja, 1000 rubalja, 5000 rubalja i 10.000 rubalja, gde se jasno vidi po sredini svastika, i onda su 23. godine nakon toga, jeli, oni su povukli taj novac iz upotrebe. Znači, to je vrlo kratko, hoću kažem još jednu stvar vezanu za svastiku. Znači, svastika sama kao svastika je vrlo kompromitovan kao simbol. Svastika sama po sebi u stvari dobila je naziv po našoj galaksiji, jer naša galaksija Mlečni put je, našu galaksiju su, to sam već rekao, naši prapreci zvali svasti ili suasti. I ono što je jako važno, ona predstavlja simbol večitog kretanja. Ona je večiti pokretač. I ne postoji jedna svastika, postoji 144 vrsta svastika. To je jako bitno da se kaže. I svaka ima, zrači svojom energijom i za drugu je namenu. Postoje svastike koje su, na primer, naše pra bake kao mlade sebi ušivale na svojoj nošnji, da bi im bile zaštita da sutra rodi zdravo i dobro dete. Znači, 144 vrsta svastika postoje, i ja bih zaista voleo da se narod malo bliže upozna sa tim. Ja to imam na mom sajtu, mislim, predugačko bi trebalo da pričam o tome, da ja sad prikazujem svaki simbol svastike, ali jako je važno da se zna da svastika nije, pošto je to naš simbol koji je zloupotrebljen, to nije ono što hitlerovci, SS-ovci su nosili na svojim uniformama i što sada možemo da vidimo po Ukrajini ovde i onda, da, ne znam, neki obskurni likovi istetovirani, u stvari, da, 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 skrnave. Po meni ne postoje stečena znanja. Sva znanja su preneta. To je govorio Nikola Tesla. On je bio, znači, veliki izumitelj, veliki naučnik. Ja ne znam da li većeg uma postoji uopšte, a da mi znamo da je živo na planeti Zemlji. On je uvek govorio da sva ta znanja, sve to što je on imao kao znanje, da je sve to dobio. Od kuda? Od tog, da kažem, ja ga nazivam kosmičkog interneta. Znači, ja ne znam zašto su se sve te mape izgubile i kome je bio interes da pa, Gorane, to je mogao da bude interes samo oni koji su čitavu istoriju prosto iskrivili i prilagodili je svojim potrebama. Jer ovo što naša deca uče u školi, ono što je zvanična istorija koja se nudi svima nama generalno na bilo koji način, nije istina. A i pazi, jako je čudno, na primjer, su dve najjače
vojne sile na svetu, da, upravo te koje se graniče sa Darijom. Je li tako? S jedna strana Amerika, s druge Rusija. Da. Da. To je jako zanimljivo. Da, to je tačno. To je tačno. Pa, ovaj... Pa misliš da je ona sada tu i dalje tu ili da više ne postoji? Ne, Darija prosto ne postoji. Ona je u toj prvoj planetarnoj katastrofi za koju ne bi sada, možda ćemo imati prilike neki drugi put da pričamo, jer bi nam stvarno oduzelo mnogo vremena, prosto ću samo da kažem. Znači, u prvoj planetarnoj katastrofi koja se dogodila pre 118.000, računajući ove 2000 nove ere, pre 120.000 godina, Darija je praktično potopljena. I ona je nestala kao kontinent, jer nije slučajno da su i na onoj mapi Piri Reisa, kada je u pitanju južni pol, a to nema razloga da ne bude isto i sa severnim polom, da je to bilo područje gde se odvijao normalan život, gde je bilo flora i faune, gde je klima bila, kako bih rekao, umereno kontinentalna klima. Imali su jako lepa proleća, imali su kraće zime, mada su tada, kao i sada, obzirom na položaj polova, dan i noć su se smenjivali na 6 meseci. Ali, šta da ti kažem, oko tih mapa, ove mape koje su crtane, a koje ćemo mi da prikažemo, to su sigurno mape koje su rađene na osnovu nekih starijih mapa koje su rađene do tada, sačuvane. Pa mnogo šta Gorane čuvalo, pa sanskrit kao jezik je hiljadama godina čuvan samo u usmenoj formi. Ništa nije zapisivano. Pa je tek kasnije počeo da se zapisi, koliko vidim, čak počeo je da se uči po Indiji ponovo, po školama. Tako da... Da, Indija je čak i skoro zvanično izbacila evoluciju iz školstva. Što je... sasvim... Jako zanimljivo. Pa zanimljivo, i ja bih volao kad bi se to isto desilo i kod nas. Ali, eto. Znači, gde smo stali? Gde ćemo, Gorane? Da li su ove teme čista mitologija i plod nečije imaginacije, ili se ovim temama bave ozbiljni istraživači i ljudi od autoriteta? To je po meni najvažnije pitanje, jer znam tako da mnogi skeptici, ja vidi šta ovi pričaju kada ovdje postoji nauka. Gorane, evo ovako ćemo. Sveti Gral Zapada. Da. Pametni Englec. Tačno tako. A Tesla, Mileva, Pupin... Ako krenemo da nabrajamo. Da. Pa evo sad ću ovako. Ja znam da ovo čemu ja i ti pričamo danas, o čemu ja pišem u mojim knjigama, da zaista nekome može da deluje kao naučna fantastika. I sad, ja dajem zapravo svakome da kaže sve. Neka kaže, nekome će ovo da se dopadne, neko će da poveri u ovo, neko će da kaže ovo je dobra priča, a neko će da kaže ovo je čista glupost. Međutim, o čemu se radi? Postoje ljudi koji iza sebe imaju ozbiljne karijere u naučnom smislu, karijere u vojnom smislu, i koji se bave takođe ovakvim stvarima. Jedan od tih ljudi je Leonid Ivašov. Leonid Ivašov je, on je sada čovjek u penziji, živi, hvala Bogu, u penziji je. On je general, pukovnik vojske Ruske Federacije. Čovjek koji je čitav svoj život proveo u Ministarstvu odbrane, koji je radio veoma poverljive poslove za njihovo ministarstvo i bio jedan od načelnika u Ministarstvu Ruske vojske. To je čovjek koga možeš i da nađeš na internetu, on na YouTube-u, pardon, ima neka gostovanja koja su mu prevedena na naš jezik, može da se nađe ponešto, ali, na primjer, evo ja vam kažem, znači, Leonid Ivašov, general, pukovnik Vojske Ruske Federacije i doktor istorijskih nauka, se bavi istim ovim temama sa kojima se ja i ti danas i uopšte bavimo. I to što se on bavi tim temama, znači, on se čak ne bavi ni nekakvim starim spisima,
On se bavi dokumentacijom koja se nalazila, a mnogo od te dokumentacije dan danas se nalazi, bukvalno rečeno, iza sedam brava u tajnim službama. On je uspeo da dođe do određenog broja te dokumentacije na jedan vrlo interesantan način. O čemu se radi? Znači, u pitanju su dokumenta koje je tada držao KGB, zatim ova ruska tajna služba, sada GRU, vojna tajna služba, u pitanju su dokumenta do kojih su oni došli svojim istraživanjima i svojim putovanjima na Tibet i dokumentima do kojih su došli kada je osvojen Berlin, kada je pao Berlin. Ogromnu dokumentaciju, o tome ćemo isto reći nekoliko reči, su doneli odande i ta sva dokumentacija bila pohranjena u takozvani tadašnji sovjetski NKVD. I šta se dogodilo? Dogodilo se to da kada se raspao Sovjetski savez i kada je Rusija postala samostalna država, znamo ko je tada bio na čelu Rusije, bio je Jelcin. Bukvalno rečeno, nije prošlo par meseci od toga. Kod njih, u njihovoj službi, u ministarstvu, pojavila se neka gospođa ispred jedne od masovskih loža. General namjerno nije teo da navede njeno ime, niti iz koje masonske lože dolazi, ali ona je došla sa papirom, spiskom dokumentacije koju je ona zahtevala da njoj Ministarstvo odbrane preda u ruke sa potpisom Borisa Jelcina. Oni su u prvom trenutku su ljudi bili zgranuti kako je moguće da bilo ko, ali ona nosi zahtev praktično potpisan od strane predsjednika Ruske federacije Borisa Jelcina da traži takvu dokumentaciju. I gle čuda, na tom spisku je bilo upravo sve ono o čemu mi danas pričamo. Znači, ta dokumenta koja su oni uspeli da nađu posle osvajanja Berlina, dokumenta od Annenerbea, od tajne službe SS službe, njihove tajne službe i tako dalje, tako dalje. E sad ću da vam kažem šta se događalo. Događalo se pre nego da dođe do rata, pre nego da Hitler dođe na vlast u Nemačkoj. Oni su naravno prvo osnovali onu čuvenu organizaciju ezoterisku zvanu Tula. Posle toga je osnovan takozvani Annenerbe. Annenerbe je osnovao Heinrich Himmler, koji je bio osnivač SS-a u Nemačkoj. I sad, Annenerbe u samom početku, dok nacisti nisu došli na vlast, bila neka vrsta, da kažem, nevladine organizacije. I oni su se, navodno, kako je zvanično bilo zapisano, bavili kulturom stanovanja, arhitekturom, ne znam, umetnošću, muzikom, tralala, mislim, čista laž. Ispod toga, naravno, bio je čisto okultizam, bavili su se okultizmom, bavili su se ezoterijom, bavili su se nekakvim ispitivanjem porekla i prošlosti arijevske rase, naročito te, da kažem, njihove, kako su oni zamišljali arijevca da bude nordijskog tipa, plav, sa, ne znam, plavim očima, fizički da izgleda, ne znam kako i tako dalje. I kada su nacisti došli na vlast, oni su odmah postali državna institucija, a ne Annenerbe. Znači, nije više bilo nešto van vladino, već državna institucija koja je pod svoje uzela najeminentnije stručnjake, najeminentnije naučnike toga doba koji su bili u Nemačkom Rajhu. Znači, to su bili najeminentniji fizičari, hemičari, antropolozi, filozofi, lekari. To je bilo jedno društvo potpuno zaneto i uneto u tu priču o pronalasku nekakve niti između njih i tih drevnih arijevaca. I sad, oni su svi bili okrenuti
obzirom na sva ta tajna znanja, bili okrenuti prema Tibetu. Tibet je veoma interesantan, ali ono što je jako važno, Sovjeti su prvi poslali svoju ekspediciju na Tibet. Sovjeti su prvu svoju ekspediciju poslali i na čelu te ekspedicije bio je jedan gospodin koji se prezivao Bljumkin. I oni su kao prvi pridošli tamo. On je obećavao tibetanskom lami, tim njihovim svešteničkim krugovima, kredite u zlatnim rubljama, jedno, drugo, treće. Uglavnom, da bi uspeo nekako da dobije određeno znanje od njih. Priča se, a to stoji i u tim dokumentima, da ispod Lase njihovog praktično tog glavnog sedišta se nalaze tuneli neverovatnih dužina i veličina u kojima se nalazi, ne znam, mislim, tajna znanja sva moguća od svih proteklih civilizacija koje su živjele na planeti Zemlji. I taj Bljumkin je uspeo da dobije određenu dokumentaciju od tih sveštenika i da je donese u Moskvu. Ta dokumentacija je sva zavedena u NKVD-u i to postoje brojevi toga. Šta je zavedeno, kako je zavedeno i tako dalje. Međutim, taj Bljumkin je očigledno bio dupli špijun. On je radio za Nemačku obaveštenu službu i pored te dokumentacije koje je predao svojoj službi NKVD-u, on je deo dokumentacija predao i nemačkom atašeu koji je bio u Moskvi. I pazi sad, Gorane, on je za to što je dao, a što je doneo sa Tibeta, on je dobio u kešu 2,5 miliona dolara. Zamisli ti 2,5 miliona dolara pre 100 godina. Da. Ja ne znam koji je to ekvivalent para sad. Pazite, ali to je sve presuđeno, dosuđeno, istraženo. Znači, tu nema diskusije uopšte. Njemu je taj novac u koferu, u kutiji drvenoj nađen. I on je na kraju streljan. Međutim, šta je interesantno sad? Šta je on to dao od dokumentacije nemačkoj tajnoj službi? On je od dokumentacije nemačkoj tajnoj službi dao podatke prvo o oružju bogova. To je što je dobio Tibetanac. Jedno od tih oružja bogova su nekakvi laserski zraci. Jedno od tih, ali ajde, to ne može da se nazove oružjem, je bila tehnologija spravljanja od zlata, od zlatnih poluga, spravljanje zlatnog pudera, koji su oni, te lame, sveštenici, svom Dalaj Lami davali u određenim dozama u hrani i to mu je obezbeđivalo neverovatnu dugovečnost. Onda, on je predao u tim dokumentima Nemcima i sve informacije koje imao o nekim energetskim sferama. Mislim, to stvarno deluje neverovatno, ali to piše u dokumentima. Meni to ništa nije neverovatno. Slušaj, meni je to šta više mnogo logičnije nego ovo što mi se priča. Gorane, slušaj ovo. Homo sapiensu starom 300.000 godina, koji ništa radio nije 295. Da. Pazi ovako. Znači, u tom dokumentu gde on svedočio pred komisijom svoje partije, jeli, istražnim organima, on je ponovio ono što je dao Nemcima. Šta on njima dao? Dao je dokument gde piše da na planeti Zemlji, na određenim mestima, postoje takozvane energetske sfere koje su napravljene od neke legure, od nekakvog metala koji je apsolutno nepoznat na Zemlji. I da su one, mislim, sakrivene, one su postavljene unutar zemljine kore. I da neko ko poseduje tu tehnologiju, da određenim elektromagnetnim talasima na određenoj frekvenciji može da aktivira te energetske kugle iz kojih izlaze takozvani, tako kažu Tibetanci, tako su i krstili, sunčevi oblaci.
i da taj sunčev oblak sa tim znanjem, poput, ne znam, nekog GPS-a, možeš da navedeš iznad nekog grada i da ga tu aktiviraš da eksplodira. Sad pazi ovo. 901. godine Nikola Tesla gradi Wardenclyffe kulu na Long Islandu. I on se tamo s onom kulom igra, pravi eksperimente, on je čak imao i projekat da takve kule može da rasprostrani po čitavom svetu i da praktično bežično šalje energiju, da prosto energija, električna energija bude besplatna čitavom svetu, što naravno nije dolazilo u obzir, zna se kome je davao pare za ta istraživanja, Morgan. E sad, šta se dogodilo? 901. je on tu kulu napravio i krenuo sa vrlo opsežnim ispitivanjima. Ta kula je bila, ja mislim, visine 51 ili 57 metara od drveta, ali imala je čeličnu, onu kao pečurku gore. I imala je, kako bi se to moglo da kaže, čelično korenje. I on je tu, nije uticao samo na ionosferu, on je uticao na zemljenu koru i na utrubu planete Zemlje. Jednom prilikom je čak Tesla rekao da može, da on zna kako bi mogao da raspoluti Zemlju na pola. To su njegove reči. I sad, šta se dogodilo? 908. godine, 30. juna, dogodi se Tunguska eksplozija. Znači, to je tamo sever Sibira. Da, opšte poznata. Apsolutno opšte poznata priča. Ali, o čemu se radi? Ovo ti govorim o tome, o tim izvorima iz ovaj tih tajnih dokumenata. Znači, oni smatraju da je upravo jedna od tih sfera koja se nalazi negde u Sibiru. Tim eksperimentima koje Nikola Tesla radio, koje je radio i koje su išla ta nekakva frekvencija i ti elektromagnetni talasi išli kroz zemljenu koru, da je on nekakvim čudom ili ne znam kako, namerno, nenamerno, ne znam, uglavnom pogodio tačno tu frekvenciju tih elektromagnetnih talasa koje su izdigle iz te sfere taj sunčev oblak. Jer ta eksplozija se dogodila u vazduhu. Jer pazi, kada je došlo do te eksplozije, prvo seizmolozi su širom planete osetili podrhtavanje tla. U samom epicentru, znači na 54 km oko te eksplozije, svo drveće, pa to su stoletno drveće, sve položeno ovako kao čačkalice, sve položeno po travi. U prečiku od 1000 km je sva šuma izgorela. Eto, samo hoću da kažem koliko je to moćno i apropo te, da kažem, tog oružja bogova i apropo priče vezane za to što dolazi odande, da koliko je snažna i moćna ta sila kad je Nikola Tesla možda slučajno radeći sa svojim tim uređajima i sa tom svojom kulom u stvari prouzrokovao podizanje tog sunčevog oblaka koji je napravio to što je napravio, hvala Bogu, u oblasti gde praktično niko nije živeo, pa nije, ne znam koliko je bilo ljudskih žrtava, ali to na primjerni dan danas sve u domenu nekih pretpostavki, to niko nije mogao da dokaže, da kaže pa to je to. Tako da, kažem, eto, čak i jedan general ruske vojske, general pukovnik se bavi ovakvim stvarima i to na veoma ozbiljan način. Znači, ta dokumenta o kojima on priča, to su dokumenta, Gorane, koje su bile potpisivane od strane Hitlera, od strane Staljina. Ta su dokumenta nađena kada su Sovjeti osvojili Berlin. Onda je bila opšta trka i sa jedne i sa druge strane ko će koga da pohvati i ko će koga da odvede na svoju stranu od tih naučnika. I niko ništa nije govorio o tome. A Nemci su se ozbiljno spremali za čitavu tu stvar. Posle toga, da, posle te ekspedicije prve koju je uradio taj Bljumkin, koji je prodao za te 2,5 miliona dolara to što je saznao Nemcima, onda su se Nemci okuražili, pa su oni
slali nekoliko ekspedicija na Tibet. I oni su odande doneli veoma konkretna znanja o mnogo čemu. Ja ne znam, ti si, na primjer, mogao da vidiš, čak i mi na internetu, na YouTube-u, da se vide oni neki pokušaj tih letilica. Jasno, onih njihovih zvona i to. Jeste, jeste. Znači, oni su nekakva znanja imali. Hitler je bio, on je zato ušao u rat, otvarajući nekoliko frontova, zato i napao Sovjetski savez, a imao je ugovor o nenapadanju sa Sovjetskim savezom, zato što je bio ubeđen da će to oružje sudnjeg dana biti u njegovim rukama vrlo brzo. Naravno, hvala Bogu, to se nije desilo. A koliko su oni bili ozbiljni u tome, je i priča o Novoj Švabiji. Oni su na osnovu te dokumentacije koju su dobili od tih Tibetanaca, jedan deo Tibetanaca je i došao ovde, doveli su ih Nemci da zajedno rade u tim svojim zatvorenim krugovima, da rade na tim projektima. Jedan od projekata je bili takozvana Nova Švabija, odnosno Agarta, zemlja koja se navodno, a sad po svim tim dokumentima, ne navodno, nego zaista, postoji ispod, u kori zemljenoj, ispod južnog pola. I oni su našli tu Novu Švabiju na osnovu svega toga što su dobili od Tibetanaca. Oni su je našli, jer 1940. godine, znači praktično još uvijek nije baš pa počeo rat. Da, tad su bili oni čuveni paperclip, fishbowl. Ne samo to, ne samo to, Gorane. Pa ne, mislim, oni, čim su Amerikanci toliko vojnika slali tamo, dakle, oni su isto nešto jurili. Da. Saznanja, mislim, pa sad ću, pa to je tek posebna priča. Tek tako odlazili tamo gde nema ničega, mislim. Ne, pazi ovo. Postoje dokumenta koje se nalaze u arhivama ruskih tajnih službi. Postoje dokumenta potpisana od strane Hitlera, lično, rukom njegovom, gde on daje naredbe za regrutaciju i nalaženje tih Arijevaca, momaka, gde je on dao tačno profil kako treba da izgledaju ti ljudi i žena, koji će dobrovoljno da idu za Novu Švabiju, ali morali su da se potpišu, da se prosto obavežu, da odande nema vraćanja, znači ne mogu da se vrate više u svoju otadžbinu Nemačku. Nekoliko puta su oni to pokušavali i oni su imali želeli su da naprave jednu koloniju od 5000 ljudi. I to im je po tim dokumentima uspelo. Jer šta još se u tim dokumentima vidi? Znači, u vreme kada on ide na bombarduje London, ide na Sovjetski savez, sukobljava se sa celim svetom, on u to vreme najviše praktično novca daje za izgradnju podmornica. A sve te podmornice koje su izgrađene, to su bile specijalne podmornice sa specijalnim ekipama ljudi koji su radili na tim podmornicama i upravljali tim podmornicama, koje su išle upravo prema južnom polu i prema toj Novoj Švabiji. E sad, završio se rat, da skratimo malo priču, završio se rat, navodno su našli onaj spaljeni leš Hitlerov posle njegovog samoubistva, trala, to apsolutno ništa nije tačno. Hitler je umro, ja mislim da je umro 1965. godine negde u Argentini. Da, ali, ova čuvena priča. Pa ja isto verujem to stoji, ma to stoji u dokumentima. Inače, znam, na primjer, moj dobar prijatelj, njegova devojka je upravo iz Argentine i ona mi je baš pričala o tome da oni imaju svoja nacistička sela tamo i dan danas. Da. Da se ona potpuno razlikuju likom. Da. Tako da mi je... Priča koja je vezana za... Ane Nerbe za nemačke pokušaje da formiraju Novu Švabiju i po onim dokumentima kojima ja znam, oni su uspeli u tome. Uspeli su u tome jer su prvo stvorili
moćnu tu podmorničku, da kažem, eskadrilu u kojoj je Nemačka tada ulagala neverovatne količine sredstava da bi sa tim podmornicama mogli da dođu do te zemlje koja se nalazi ispod južnog pola. I sad tu postoje veoma interesantne stvari, a to je sad, da li je Hitler otišao tamo ili ne, to niko ne zna. Da li je prvo otišao tamo. Ali ono što je važno, posle osvajanja Berlina, u nekom zamku, ne mogu sad tačno se setim imena, ruska obaveštajna služba, odnosno sovjetska obaveštajna služba, je našla mape tih puteva prema toj zemlji koju su oni nazivali Nova Švabija ili Agarta. I te mape su bile neverovatno precizne. I šta se dogodilo? Stalin i vrh oko njega je bio ubeđen da je Hitler pobegao, da je ona lobanja bila lažna, oni su radili istraživanja oko svega toga. Oni ostaci, u stvari, njega ove, kako se zove ova njegova, Bože, stade mi mozak. Eva Braun, da, hvala ti. Pazi, Eva. Eva, da, da, da. Sve slučajno, naravno, tako. Sve slučajno. I šta se događa sad? Stalin i njihov vrh partije daje nalog najobučenijim, najspremnijim pomorcima, podmorničarima da krenu i da nađu Novu Švabiju po tim kartama. A te karte su fascinantne i to lepo piše, to se vidi tačno. Fascinantne zato što prvo, u tim kartama stoje napomene. Osnovna napomena je da moraju isključivo i samo striktno da se drže tih karata i tih instrukcija za to podvodno putovanje do te Nove Švabije ili Agarte, jer svi uređaji za navigaciju neće raditi. Jednostavno ne rade. Ovo što je logično. Južni pol je. Da. Neće raditi i da se na njih ne obaziru uopšte. Jer to je bukvalno rečeno, ne znam, ideš 270 nautičkih milja, ne znam, pravo, pa onda imaš poniranje u toliko stepeni, pa onda zaogret za toliko stepeni, pa onda pravo, ne znam, 16 milja, pa onda za toliko stepeni poniranje, tako da je, bukvalno tako je pisalo. Kaže, to što piše, da to poštuju i da tako upravljaju podmornicama. I šta se dogodilo? Kada su došli, ja ne znam gde, ali su bili negde jako blizu, verovatno, pojavile su se nekakve, ajde da kažem, letelice koje bukvalno rečeno istom brzinom lete i kroz vodu i kroz vazduh. I onda su oni oštetili nekoliko njihovih podmornica, ja mislim da je čak i neke podmornice su potpuno uništene, sovjetske, i oni su se naravno odmah vratili, odustali od te misije. Naravno, to je bila jedna od najstrožije čuvanih tajni u Sovjetskom savezu, to je bukvalno rečeno jedna mala grupa ljudi na vrhu mogla da zna za to, a svi oni koji su preživeli to i išli na taj put, morali su da daju svoj potpis da će doživotno ćutati o tome. Tako da, to se dogodilo 1945. godine. Taj neuspeo pokušaj njihov da dođe do te Nove Švabije. Sledeći pokušaj, ali opet krijući to od zapada, jer u to vreme, znači, gledalo se da bukvalno i sa zapada i sa istoka bilo jedno strahovito nepoverenje, i onda su gledali da što više tih nemačkih naučnika, znalaca pridobiju za sebe i odvedu na svoju stranu. Pa su tako, jedan deo njih je odveden za Sovjetski savez, a jedan mnogo veći deo je odveden, i sam si pomenuo malo čas, operaciju Paperclip, kako se zove? Paperclip su imali i Fishball. Jeste. Dakle, Fishball je baš na Antarktiku. Jeste. Ne znam za ove atomke. E, i znači, oni su taj drugi deo odveli za Ameriku, i sve što se dogodilo?
37. godine admiral Baird, američki, organizuje takozvanu operaciju high jump, visoki skok. Bravo, to je treća koju sam zaboravio. Treća. High jump. I sad, pazi ovako. On, za javnost priča je bila navodno da oni idu u nekakvo naučna ispitivanja, pa su navodno poveli geologe i fizičare i ne znam koga sve ne. Ali, u tu ekspediciju, znači, krenuje jedan nosač aviona, američki, sa, mislim da li je bilo 25 ili 50 aviona, nije ni bitno, uglavnom, sa ovaj spremljenim borbenim letilicama, onda njih je pratilo još 12 brodova, što razarača, što krstarica, i u toj ukupnoj ekipi ljudi bilo je negde oko 4000 vojnika. Oni su došli do Južnog pola, čak su i leteli i snimali, pravili snimke, ne znam, to su hiljade i hiljade snimaka napravljenih. Dok u jednom momentu nisu iz vode izletele te nekakve borbene letilice u vidu diskova, koje su potopile dva razarača. Njima je u toj operaciji stradalo 400 vojnika. Nosač aviona je bio teško oštećen. I oni su se vratili, naravno, i oni su se odmah povukli iz te čitave operacije. Posle toga više se puno nije pričalo. A što bi me jako zanimljivo? Da. Ti kad pogledaš smisao Hitlera, nacizma, ajmo reći. Da. Tako i taj sistem nacizma se i dan danas nastavio. Apsolutno. Upravo, daš, možda zato što su tu izgubili svi koji su pokušavali, jednostavno su rekli, ok. I možda to i ima logike za, po meni, onako, ova situacija u svetu mi deluje jako nelogično. S obzirom na naš intelekt, na prosečnu dušu čoveka. Mislim, prosto mi ovo vreme mi nema veze sa logikom nekako. Tako da, sad kada slušam tvoju priču, samo znaš, to, ne. Pa, mislim, da tu zaista postoji neka civilizacija koja je jednostavno tu i koja je mnogo jača od nas i da... Gorane, ovo čemu smo mi sada pričali, to su stvari koje su na više nivoa potvrđene kao istinite. I to od institucija koje prosto to ne može da bude šala. To su institucije od, da kažem, nekakvog integriteta. To su vojne službe. Ako se oni time bave, mislim, ne znam šta drugo da kažem. A bave se. Ozbiljno se time bave. E sad, da li sve to zaista postoji? Ispalo bi da se tako ozbiljne institucije bave potpuno, mislim, baš nekom glupom stvari, tako, koju zvanična nauka malte ne ismejava. Da. Čudna je situacija, tako. Prosto, nema logike opet. Pa, situacija jeste čudna, ali zvanična nauka, to što radi, čime se ona bavi, to je za nas, obične smrtnike, ta njihov deo istine. A ovo drugo, što je zaključano iza sedam brava, to je za nekog drugog. I to je taj problem što... Nikola Tesla je rekao, kada bismo smogli snage da u nauku ubacimo duhovnost, za 10 godina mi bismo u nauci napredovali više nego za sve ove godine od kada nauka kao nauka postoji. Upravo, možda ta neka rasa koja živi u toj utrobi Antarktika nas možda isprečava. Jer meni nije logično, jer zaista, koliko god ljudi da srećem, uglavnom 90% su to fini, normalni, dobri ljudi. Da. Naš, koji samo žele lepo da žive. Naravno, naš, mirno da žive. Da, mi nismo taka rasa, bukvalno da bi ovoliko zla činili. Evo, na primjer, i vezano za ovaj COVID. Ne znam, nekakav, mislim, sad zaista karikiram do krajnjih granica, ali to je to u suštini. Nekakav Kinez, negde na nekoj kineskoj pijaci skuvao je slepog miša, napravio supu i od toga je nastao virus, od te priče, i došlo je do svega ovoga. Mislim, ovolika patnja
da pre svega nekoliko miliona ljudi strada, da umre od posledica koronavirusa. Meni je majka umrla od posledice koronavirusa. Da toliko ljudi pati, da toliko ljudi zbog fokusiranosti zdravstvenog sistema na koronu ne može neke druge sistemske, hronične bolesti da leči. Pa ljudi umiru i zbog toga. Da toliki ljudi gube posao. I sad razmisli malo, svaki čovek, ako je čovek, on ima svest i ima savest. Ovo po meni ne rade ljudi, jer savestan čovek ovakve stvari ne bi mogao da radi. Kako bi mogao neko koje je ljudsko biće da prouzrokuje toliku nesreću, toliku patnju i toliko stradanje ljudi? Pa upravo to. Meni je to nemoguće. Meni je zaista to nemoguće. I meni je isto. Što više o tome razmišljam, zaista mnoge stvari, mislim, apsolutno sve stvari se otkrivaju u toj rečenici: isprati novac, vidjet ćeš da je istina. Tačno. Ali ti koji su na vrhu, oni jednostavno toliko novca imaju da njih novac ne vodi. Ma ne. Suštinski, to ću kažem. Iako ne. Ovi ispod njega moraju biti plaćeni, to meni... Ali on kao on nije. Ne, Gorane. A on kao on je u svojoj biti zao. Jer ne bi sistem bio zao da on nije zao. Gorane, njih vodi samo dve stvari, kontrola i moć. Kontrola i moć, to njih interesuje, novac ih ne interesuje. Šta će njima novac kad imaju sam novac ovog sveta? Ali pazi, opet tu nema logike, jer su oni već napravili eksperimente, pa na primjer Tito je bio odličan eksperiment. Da. Da kad ti ljudima pričaš samo lepo i gra, pa la la la, narod srećan. Da. Sećaš se kad je bio Đinđić. Da. Isto tad je bilo kao, izašli smo iz nekog mračnog perioda, ajde samo lepe vesti i svi ljudi srećni. Znači oni znaju da kad bi slali srećne vesti, da bi narod bio srećan i došto ne bi pričao njima. Dakle, oni kao da rade suprotno od svog interesa. Jer, veruj mi da jeste suprotno, jer mi da smo sad srećni, mi još to ne bi razmišljali o tome. Da. I oni bi bili potpuno slobodno da rade šta hoće. Mi bi ih slušali, jer zaista lepo živimo, hvala ti. Znaš, da. Kao da, ne znam, te neke suprotnosti sa strane logike meni nešto govore da ovaj svet nije onakav kakav... Ta, Gorane, kakav se pričao da jest. Mi se već praktično hiljadama godina nalazimo u jednom procesu devolucije. U svakom smislu nazadujemo. To što mi imamo nekakva sredstva za komunikaciju gde naša deca neverovatnom brzinom, pa dobro sad i mi eto koristimo sve te blagodeti da bismo na kraju kraja mogli ovako nešto da snimimo i da komuniciramo između sebe. To sve... mozak je mišić. A na koji način ti teraš svoj mozak da radi? Pa razmišljajući mozgom. Nekada smo morali jako, jako da se potrudimo da bismo došli do nekih informacija. Sad ti je sve na klik. Znači, tvoj mozak ne radi puno. I prima samo gotove informacije. Znači, ne procesuira informacije i ne stvara informacije, nego samo prime informacije. I ono što je najstrašnije je to da ti kad vidiš u toku jednog dana koliko si informacija primio, shvataš da su sve te informacije potpuno bezvredne. A od toga ne možemo da se branimo. Tako da... Sada vidim kao skeptika, zato što me interesuje me ta prava istina. Znaš, onda neću došto, znaš, idem za tim, a ovo mi zvuči dobro, emotivno. Ne. Sve sečem 1000 puta, ali na primjer pre 6-7 mjeseci mi se ono totalno poremeti umjel, da sam zaista shvatio 100% da ovaj svijet nije kao što se predstavlja. Na primjer, imam prijatelj s kojim se čuo s naših prostora, trenutno, na primjer, radi na tehnologiji koja će uskoro preći Nemcima, mislim, znaš, neću mnogo da otkrivam, da. Ali mogu ti kažem, na primjer, jednu stvar, svojim očima sam gledao. Kada struja protiče u svim, u ovom sadašnjem sistemu, današnjem, postoji taj naš neki gubitak koji se uvek tu događa i koji zapravo naša nauka ne može da reši koliko godina unazad. Oni svi znaju da taj gubitak postoji, ali kao postoji, znaš. Viš, ovaj čovjek, na primjer, 4 puta pravi uštedu sa tim strojem koji će uskoro
završiti u rukama Nemaca. Ali eto, naš je čovjek, samo da znaš. Dakle, ulaz od 100 vati ti zapravo troši samo 25 vati. A kako je moguće da... Znaš ti koja je to ušteda? Da, da, da. To je revolucija. Da, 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 da. Pa kako je moguće čovjek da tako prosto... nešto nije moglo da se... da se organizuje ovde, da se njemu daju uslovi za, za tako nešto. Mislim to. Pa nije to prvi put. Znaš. Pa mnogi su pokušavali. Ja poznajem neke ljude koji su pokušavali ovde da nešto... Pa evo i ti si nešto... se ovde bavio biznisom pa si stalno udarao glavom u zid, je li tako? Da. Da. Znaš, jednostavno, ja mislim da ti veći imaju niči. Šapu nad nama. Znači, kad se neko pametan rodi, tačnije, mi nismo određeni da ode... stvaramo novac pameću. Mi smo određeni za eto neku drugu ulogu. Znaš, da budemo crna rupa tako. Ulaz u Evropu. Ja to ljudima stalno pričam. Znači, more, Albanija, Kosovo, Srbija, Bosna, svaki deo sveta ima svoju crnu rupu. Mi smo, nažalost, izabrani za tu crnu rupu, kao što su Izraelci, Palestinci, da. Dole. Da, nažalost. Ali ja se opet nadam da, ovaj, da se polako svest kod ljudi budi. Ja sam to na kraju krajeva lično na svom primjeru osjetio, kažem, prosto ovo čemu mi sada pričamo i knjige koje pišem, ja nisam ni sanjao, ne znam, do pre jedno 15 godina da ću ovako nešto da radim. Tako da, a to je bukvalno došlo preko noći i to je, ja se iskreno nadam, na kraju krajeva srećem, ja pratim te kanale i ti se time baviš, vidim da polako nekako se budi svest kod većeg broja ljudi, ne mogu da kažem kod svih, ali kod većeg broja ljudi se budi ta svest, budi se nekakav osjećaj za odgovornost. Ne samo za odgovornost za sebe, za svoju porodicu, nego uopšte ljudi počinju malo šire da shvataju te kontekste. To je zbog interneta, znaš. Ja mislim da su se oni, pošto vidim da su u svojoj biti zli, da su se mnogo prevarali oko interneta. Jer internet je zapravo to razotkrio. Mislim, ti kad vidiš snimke da ona žena 1903. na onom skuteru električnom vozi kroz onaj grad, ti ne možeš da ne shvatiš, brate, da si majmun. Znaš, da. Čekaj, bre, presto. Pa Tesla vozio u svoje vreme, ona, možda čak i 1800, ne znam. Jeste, električni. Neke se on vozikao kroz York. Da ti kažem, on je čak napravio električni automobil koji je imao pogon na sva četiri točka, tako što je svaki točak imao svoj nezavistan električni pogon. Da. Pa i onaj čudni čamac kad im je pustio. Da. Znaš, na onaj, možda već što... Sad ti neko... Znaš, prosto... Ja uvijek kažem, meni uvijek u fokusu čovjek. Ne religija, ne, ne znam, nacije, kulture i tako dalje. Već čovjek kao čovjek. Čovjek kao ljudsko biće. Ja se iskreno nadam da će u svima nama, pošto mi jesmo ljudska bića, da se probudi to neko seme te svetlosti i da ćemo početi da se menjamo. Ali, znaš kako, postoji još nešto što je istina, a to je da, barem za sada, kako je bilo u našoj prošlosti, da se čovjek jedino kroz muku, patnju i bol menja. Nabolje. Navodno se tako čisti duša. Apsolutno ima logike. Nažalost, ima logike i ja to i u svom pod svom ličnom iskustvu znam. Trebali su da mi se desa neke loše stvari u životu da bi bio bolji čovjek. A žao mi je što je to tako. Zašto nam to treba? Zašto bismo morali baš da prolazimo kroz patnju, kroz čuda da bismo bili bolji ljudi? I ono, znaš, još izvini, obično, meni je jedan divan čovjek rekao, ljudi obično idu u crkvu i mole se Bogu kad imaju nekakav problem. A on kaže, zašto se ne setite nekad odete u crkvu kad ste najsretniji? Pa da tad zahvalite Bogu što vam je lepo u životu, što ste zdravi, što imate dobru porodicu, zdravu decu, ne znam. A kaže, vi idete samo kad je muka neka, kad neka muka natera. I to je taj fenomen. Evo, 99,99999% sada kad bi objavio video koji glasi divan čovek, divan svet. Da. Ajde se kladimo da ne bi napravilo 4000 pregleda. Moguće. Ne, znači, apsolutno ti kažeš. Dakle, dok mi ne shvatimo našim glavama da
možemo više, svet ne može se menja, znaš, jer ipak smo mi svet. Jesmo. Nešto, hvala ti puno, ostavio si mi knjige. Da, naravno. Taman da imam šta da čitam preko zime. Radujem se. Ja ću naravno tokom intervjua ostaviti tvoj email ili tvoj kontakt, kako već misliš da komuniciraš ljudima. Hvala ti što si bio moj gost, hvala ti što si ovdje došao. Tebi hvala. Da me vidiš. Tebi hvala što si me primio u goste i ovaj što se nadam da sam ovaj stekao još jednog prijatelja u svom životu. Absolutno. Jer vidim oko sebe divne ljude, porodicu, elan, samo naprijed. Eto, moji Sloveni, dakle, ništa na svetu nije slučajno, pa ni ovrnuta svastika, Adam i Eva, Adolf i Eva. Ne dozvolite da budete u kandžama zablude i počnite da razmišljate logično. Pozdrav!